Dobar dan. Imate čarape pravite? A evo duša i pol. 800 dinara. 800 dinara jedne. Može, uzet ću jedne. Koje hoćeš? Možete. Evo. Od kad ste vi ovdje? Jel kupuju ljudi? Ne, danas sam, ja sam bolesna bila i rak sam imala. Stvarno, i već ste ovdje radite? Ali i operisala sam i kataraktu, na ovo oko ne vidim ništa. Stvarno. Selo, a na ovo drugo vidim. Sve me snašlo. Morate da radite i dalje? Pa mora. Imate penziju neku? Malo. Koliko imate godina, ako smijem da pitam? 83. Rekao, mnogo me je dirnula vaša priča i žao mi je da sedite tu. Da li bih mogao ja da kupim sad sve ovo od vas i da vidite kući? Može. Je može? Može. Ajde, izračunajte mi 7, eto. Sine, hoće baba da ide kući, idem samo da kupim da jedu nešto. Evo ovako, evo 12.000 dinara. Uzmite. Ne toliko. Uzmite. Nemojte da brinete ništa. Uživajte mi, držite se, idite kući, hladno je. Morate malo da odmorite i vi, jel tako? Sine, nemoj toliko. Uzmite, slobodno. Čekaj da vratim. Ne, ništa da ne vraćate, ništa. Ajde. Držite se i Zdravljem, srećom. vi isto, Idemo tako. ovako.